Zdravo svima, moje ime je Bogdan Kosanović, a ovo je još jedna jaka priča. Danas imam čast i zadovoljstvo da vam predstavim prvu gošću u ovoj mojoj emisiji i njeno ime je doktorka Nataša Šikanić. Ona je specijalista psihijatrije i psihoterapeut. Doktorka Šikanić ima 25 godina iskustva u lečenju psihijatrijskih pacijenata, od čega 20 godina iskustva rada na klinici. Ona je radila u bolnici za psihijatriju KBC Dragiše Mišović na Dedinju i više godina je bila šef odseka za psihosomatiku i konsultativnu psihijatriju. Danas radi u ProAnima centru, centru za savremenu psihijatriju i psihoterapiju i gde se primenjuju najsavremenije metode u lečenju. U ovoj emisiji smo pričali o problemima anksioznosti i depresije koji nažalost pogađaju veliki broj ljudi u današnje vreme. Zamolit ću vas da ovaj video podelite sa svim ljudima koje poznajete, da li to bili prijatelji, da li to bila rodbina ili samo poznanici, jer smatram da ovu priču pre svega treba da čuje što veći broj ljudi, jer iz mog nekog ličnog iskustva ima dosta ljudi koji pate od ovih problema, a koji nailaze na nerazumevanje od strane društva. S druge strane, ako i vi sami patite od ovog problema, sigurno ćete čuti dosta korisnih stvari kako trebate da pristupite kako bi se rešili svih tih problema i ujedno ukoliko neko od vaših poznanika ili prijatelja možda ima problema da vi to ni ne znate, bit će mu sigurno značajno da čuje sve ovo što smo danas pričali. Hvala vam puno još jednom i idemo na intervju. I drago mi je da ćemo danas da ispričamo neku onako jaku priču, ali stručnu priču pre svega. Dobar dan tebi i tvojim slušaocima i gledaocima. Zahvaljujem ti se što si me pozvao da gostujem u ovoj emisiji. Nadam se da će biti gledana i da će ljudi saznati neke stvari koje možda ne znaju o ovim stručnim i teškim temama. Ja sam u to apsolutno siguran, nemam nikakvu dilemu što se toga tiče. Na početku samog razgovora hteo bih da kažem prvo da to je ono čemu hoću prvo da pričamo pre svega, a to je da kažem ova epidemija koja je spopala omladinu i generalno sve ljude mlađih generacija do 30 godina i koliko mogu da primetim i ima tu i malo starijih, to je zapravo ta anksioznost i depresija na koju se ljudi često žale i što se više o tome priča, sve više i više ljudi govori kako i oni imaju isti taj problem. Šta možete vi da mi kažete na tu temu, zbog čega je to tako, šta je anksioznost, šta je depresija, da krenemo od toga na samom početku. Pa evo počet ćemo prvo sa anksioznim poremećajima, da malo uvedemo tvoje slušaoci i gledaoce u uopšte tu problematiku. Anksiozni poremećaji su jedna velika grupa poremećaja koji se izučavaju u psihijatriji. Sama reč poremećaj nas upućuje, znači da nešto u tom smislu ne funkcioniše kako treba, odnosno da nešto nije u redu. Anksiozni poremećaji su postojali vekovima unazad. Mnogo je razloga zašto ih sada mi više vidimo, više obraćamo pažnju, više se njima bavimo. Precizne statistike, da li je njih ranije bilo ovoliko ili nije, nemamo, jer ne postoje takve studije koje bi danas bile upotrebljive, ali su prosto oni poznati vekovima unazad. Danas se o njima više govori jer prosto napretkom nauke i tehnike i tehnologije smo saznali o njima mnogo više, a takođe taj napredak nauke omogućio lečenje ovih teških mentalnih oboljenja, teških mentalnih bolesti. Ranije naša struka nekako mnogo bila fokusirana na lečenje teških mentalnih bolesti, jer su one naravno pravile veće probleme, više su se videli, bolesnici koji boluju od tih bolesti su bili mnogo više vidljivi, a mi nismo imali mogućnost da ih lečimo, odnosno prvi lek u psihijatriji je izmišljen 1952. godine.
Tako da je to, do tada su se oni lečili lancima, katancima, čuvene ludačke košulje, razne... Oni što se kopčuju na leđa. Da, sa rukama koje su vezane. Tako da su to bili dosta brutalni, grubi načini lečenja. U stvari to nije bilo lečenje. Da, to je bila fiksacija i zatvaranje. Mislim, u tom smislu nije postojalo. Ljudi su pokušavali da izmisle razne metode, insulinske kome, elektrošokove i takve stvari. Elektrošokovi se naravno kao terapija koriste i danas. Oni imaju svoje mesto u psihijatriji i danas. Stvarno? Da, ali o tome ćemo kasnije ako bude trebalo da se vratimo na anksiozne poremeće. Sad, postepeno razvojem medikamenata i psihofarmakoterapije ovih ozbiljnih bolesti, kada su oni dovedeni na nivo da ljudi sa teškim mentalnim oboljenjima ne moraju da budu zatvoreni u azilnim ustanovama, kada ne moraju da budu izopšteni iz društva, već mogu normalno da funkcionišu. Danas veliki broj medikamenata omogućava njihovu potpunu socijalnu i profesionalnu rehabilitaciju da oni mogu da rade. Sada nekako u prvi plan izbijaju anksiozni poremećaj. Sa jedne strane, znači sada se oni vide, njihov procenat u društvu prema istraživanjima je do 20%, da ne delimo sada svaki posebno, ali u principu ja bih rekao da ima toga i više. Po našim nekim studijama, znači, a studije se prave prema ljudima koji su došli kod nas. Da, onda ih mnogo ima više, to je sigurno. Da. Tako je, koji nisu došli, tako da skoro sam čula od jednog klijenta, kaže, nema ljudi bez dijagnoze, ima samo onih koji nisu pregledani. To je nekako onako istina, ja bih rekao. I to onako, ne tako lepa istina, ali stvarno je tako. Pa dobro, ako malo to stavimo i uozbiljimo, nije baš tako. Slažem se. Znači, prosto poremeći bolesti imaju svoje mesto, tako i ovi anksiozni poremeći. I sa druge strane, način života je mnogo doprineo, razvoj nauke, tehnologije je mnogo doprineo da se mnogo drugačije živi, a ja imam utisak da prosto naš organizam, odnosno naš mozak se nije navikao, nije evoluirao dovoljno brzo, promena načina života i sve to je dovelo da nekako ovi poremećaji budu vidljivi. Sad, šta su anksiozni? Hoću samo da vas pitam, samo da razjasnimo jednu stvar. Anksiozni poremećaj zapravo nije bolest, koliko ja to mogu da razumem, ili jeste? Anksiozni poremećaji imaju svoje mesto u našem šifarniku, odnosno... Sad... Različite su definicije bolesti, odnosno različite su definicije ovih medicinskih stanja. Znači, bolest se smatra nešto kada, znači odsustvo bolesti kada postoji biopsihosocijalno blagostanje. Sa anksioznim poremećajem ne možemo da imamo tu definiciju, tako da to jeste neka vrsta bolesti, odnosno poremećaja. Zašto poremećaj? Zato što ranije nije mogao da se pronađe patofiziološki supstrat, međutim danas opet sa razvojem nauke mi znamo prosto šta se dešava u tim atomima i molekulima u mozgu, koji delovi mozga su tu na neki način stradali, koje strukture su oštećene, kako su oštećene i samim tim imamo i lekove kojima to možemo da lečimo. Tako da to jeste poremećaj koji se leči. U tom nekom smislu, znači mi imamo široku lepezu različitih terapijskih sredstava, od medikamentozne terapije, preko psihoterapije, preko raznih fizičkih vežbanja i tako dalje, nekih drugih metoda koje pomažu u lečenju ovih poremećaja. Što u prevodu znači da zapravo to nije samo psihički poremećaj, već tu ima i fizioloških promena u mozgu kada dođe do anksioznih poremećaja i tih nekih blažih depresija, ali tako? Apsolutno se slažem. Znači, ja vrlo često pacijenti kada dođu, ispričaju mi priču kako se muče 2 godine, godinu dana, život im je značajno lošijeg kvaliteta, loše funkcionišu, izbegavaju mnoge stvari zbog anksioznog poremećaja.
ali kada dođu kažu ja neću lekove, to su neke predrasude koje vladaju među našim ljudima, među pacijentima, klijentima, kako god. Lekovi su tu zato što mi znamo koje strukture imaju kakav problem. Hemija je tu koja prosto dovede do neke ravnoteže, do narušenog balansa. Za mene uopšte nema razlike u jednom anksioznom poremećaju i u jednom bronhitisu ili oboljenju štitne žlezde ili zapaljenju pluća. Znači, za mene nekako, kao neko ko jako dugo radi ovaj posao, ova vrsta poremećaja potpuno može da se svrsta u istu ravan kao bilo koja druga organska bolest i da se na taj način leči. To bi bilo isto kad vi odete kod lekara i imate bronhitis i on vam prepiše neke lekove, ne samo antibiotike, nego i neke druge lekove. Kažete ja neću lekove. Slažem se, ali tu ima jedna druga stvar. Zapravo, ja sam imao problema sa anksioznošću i sa paničnim napadima, ali Bogu hvala, uz pomoć stručnih lica sam to doveo pod kontrolu i to je i jedan motiva zbog čega sam vas pozvao ovde. Onog trenutka kad dobijete medikamente, oni vas nekako vratu u normalu i to je jedan deo priče i onda se ljudi obično, to sam ja upao u tu zamku između ostalog, ljudi se obično opuste i misle kao to je to, rešio sam problem, a zapravo to je tek početak rešenja problema. Tu nastupa psihoterapija i rad na samom sebi kako bi stvarno rešili taj neki problem koji imate, zbog čega je to sve nastalo. Apsolutno, jer ovi anksiozni poremećaji pored toga što zahtevaju lečenje, zahtevaju i neku vrstu promene. Jer ja često volim da kažem da je to samo znak upozorenja da nešto sebi radite loše. To je nešto na behavioralnom planu, znači nešto u nekim ponašanjima i ta neka ponašanja, nekakve navike moraju da se menjaju da bi prosto došlo do ponovo jednog blagostanja i do prosto uspostavljanja ravnoteže. Vrlo često ljudi imaju anksiozne poremećaje, a nisu svesni da su to anksiozni poremećaji i da su to u stvari simptomi anksioznih poremećaja. Veoma često se tumače neka ponašanja kao eto, pusti ga, on je takav, pusti ga, on ovo ne voli, on ne voli da izlazi, on ne voli ovo, a u stvari iza toga ja ne volim se krije jedan ozbiljan anksiozni poremećaj, jer to ne volim je u stvari ponašanje izbegavanja, a ponašanje izbegavanja je jedna od osnovnih kriterijuma za anksiozni poremećaj. Možda ne bi bilo loše sada da malo definišemo anksiozni poremećaj, a kasnije ćemo se baviti depresijom, jer to su prosto dva neka odvojena entiteta. Znači, anksiozni poremećaj su poremećaji kod kojih postoji strah. Strah je normalna ljudska emocija, evolutivno je zdrava emocija i korisna emocija. Znači, strah se javljao se kada su ranije lovci lovili u šumama i kad se pred njih stvori medved, oni su reagovali strahom. I strah je imao svoje ispoljavanja u vidu znači emocije, onoga što mi osjećamo emotivno, u vidu razmišljanja, šta će da uradi, kako će da reaguje u toj situaciji. Imao je svoje telesne ispoljavanja, ono što mi često zovemo vegetativni simptomi koji su brojni, i prosto imao je svoje ispoljavanja na ponašajnom nivou. E sad, šta to znači? Na ovom našem jeziku normalno. Na našem jeziku. Znači, kad vidiš medveda, normalno je da se uplašiš, normalno je da znaš da si se uplašio, normalno je da osjetiš lupanje srca, da osjetiš da si se preznojio, da osjetiš brojne druge simptome trešenja ruku, nekih bolova u stomaku, nagona na mokrenje i slično, i da u ponašanju reaguješ onako kako je tebi prirodno, a to je borba, beg ili umrtvljenje. Šta će koja osoba, da li će da pobegne, da li će da se umrtvi ili će da krene u borbu, to zavisi od toga kakva je ta osoba. Ali anksiozni poremećaj, znači to je strah koji je zdrav i koji mi osjetimo mnogo puta dnevno. Anksiozni poremećaji su poremećaji kod kojih imamo sve ove reakcije, ali nema tog medveda. Znači nemamo spoljni objekat, već imamo objekat straha koji je unutar nas. Znači, bez ikakvog razloga.
tako je, ako bi to preveli na ovaj jezik, znači razlog ne postoji. Često ne postoji ni strah i ljudi nisu svesni da je to anksioznost, već postoje brojni telesni simptomi od neke glavobolje koju mi zovemo često tenziona glavobolja, koja u stvari znači anksioznost koju naš mozak pretvara u glavobolju, od raznih bolova u stomaku, ljudi idu po lekarima, ispituju se, urade mnogo različitih analiza, svi analize i svi nalazi su im dobri, lekar, gastroenterolog, ako je stomak u pitanju, kaže vi ste zdravi, a on se ne osjeća dobro. I tu nastaje veliki problem, znači vi imate poruku stručnog lica da ste zdravi, a vama nije dobro. Niti da verujete tom stručnom licu, niti da verujete sebi. Znam tačno o čemu pričate. Eto, ako si prošao kroz sve to, onda ćeš mnoge stvari tu prepoznati. Da, to je strašno. Onda se krene u istraživanje. Mnogi ljudi dobiju uput da idu kod psihijatra, ali prosto zbog raznih tabua, o tome ćemo kasnije proširiti malo priču i na to, ne odu i muče se nekoliko godina dok ne dođu kod nas radi dobijanja pomoći. Jer s druge strane, onda ti ljudi izbegavaju mnoge stvari, stalno se žale da im nije dobro, nisu efikasni u kući, nisu funkcionalni, ako nekog boli stomak, on stalno nekako leži, izbegava aktivnosti, izostaje sa posla, trpi kritike i od svojih ukućana i od poslodavaca, neefikasan je, a on sam prosto ne može da izađe iz toga, jer svi potpuno pogrešno. Ovo je vrlo važno nekako da naglasimo i možda da analiziramo bolje. Svi misle da su ovi poremećaji stvar volje i stvar kontrole i stvar truda i stvar nekada čak i umišljenih bolesnika, što uopšte nije. Znači, niko ovo ne radi svojom voljom, niko iz ovoga ne može da izađe zato što je jak ili slab karakter, to se često isto govori, ajde ti to možeš, ajde ma pusti, nema veze, a ta osoba se osjeća tako kako on kaže. Znači, samo je problem što su ti osjećaji izuzetno jaki i što on to ne može da pobedi racionalnim putevima ili nekim racionalnim metodama, ali važno je upamtiti takve osobe, savjetovati, insistirati da potraže stručnu pomoć. To nije slabost karaktera, to nije slabost volje, to nije nešto iz čega se može izaći. Može sam poremećaj spontano da prođe posle nekoliko godina, to sad mi ne možemo da predvidimo, znači da prosto prođe sam od sebe, ali smo izgubili nekoliko godina u jednom lošem i nekvalitetnom životu. Da, to je strašno. Jer ovi poremećaji, znači od njih ne može ništa da nam bude. Znači, od njih se ne umire. Od njih se prosto ne dešavaju neke loše stvari objektivno, ali od njih patimo i pati naravno i porodica i okolina, a patnja je velika, kvalitet života je narušen i prosto ljudi nisu funkcionalni. Da, dobro. Ovo je sve što ste rekli do sad vezano za anksioznost. Ja bi sad samo da malo objasnimo, kad kažem depresija, ne mislim na teške depresije, kliničke i tako dalje, već mislim na ove neke, ako mogu da kažem, svakodnevne depresije koje svako od nas doživljava, ali to negde opet odvede u neko stanje gde čovjek se kao isto osjeća loše i isto ima neke simptome onako gde se osjeća loše, a zapravo je isto neki poremećaj psihijatrijski, odnosno psihički, a on to ne želi sebi da prizna ili koji god da je razlog, pa se ne obrati lekaru za pomoć i stručnom licu. Možete samo da nam kažete šta je to depresija, ali kad kažem depresija, opet da ponovim, mislim na ove neke blaže oblike depresije u rangu sa tim, ajde da kažemo depresivni poremećaj, da kažemo depresija u rangu sa ovim anksioznim poremećajima. Znači depresije postoji mnogo vrsta, od zaista jako ozbiljnih depresija i rekurentnih depresija koje se vraćaju i tako dalje, a postoje i znači depresivna ispoljavanja u vidu prosto nekih svakodnevnih
sindroma, kako ih mi zovemo, burnout sindrom, u periodima adaptacije na novu sredinu, na prosto neke promene životne i tako dalje, gde neki ljudi reaguju sa depresijom. Depresija u stvari predstavlja jedno tužno osjećanje, neraspoloženje, ono što uvek osetimo kada imamo neki emocionalni gubitak. Znači svakome od nas je neko preminuo, prosto smo osetili tu vrstu tuge, žaljenja, neraspoloženja ili smo izgubili posao ili takve stvari. Sada, kako da razlikujemo ta normalna osjećanja od depresije? Znači, sva ova osjećanja i sve ove nekako reakcije na gubitak i ta tužna osjećanja koja mi imaju svoje neko vreme trajanja i posle tog nekog vremena smo mi ponovo funkcionalni ili smo mi tužni, zabrinuti, neraspoloženi, ali opet do neke mere smo funkcionalni. Kod ovih normalnih osjećanja, znači vi imate neki takav emotivni problem, ali vi odlazite na posao, niste tamo najsjajnije volje, ali prosto nekako znate to će da prođe. Tako je. Kod depresivnog stanja takva jedna turobna, teška osjećanja sa gubitkom volje, gubitkom životnog zadovoljstva, teškoće u funkcionisanju, znači tada čak i obavljanje osnovne lične higijene predstavlja problem, ta osjećanja kada traju, po našim nekim kriterijuma, kada traju u kontinuitetu više od 2 do 3 nedelje, potrebno je potražiti pomoć stručnjaka u tom nekom smislu gde vi zaista onda ne možete i otežano i funkcionišete. Nekako je nama u psihijatriji funkcionalnost mera ovih raznih događaja i prosto nekako funkcionalnost je neka naša mera težine bolesti, odnosno težine tog stanja. Tako da te sve depresije, znači, često traju, ozbiljno nas ometaju, ali ne moraju da budu deo nekog ozbiljnog mentalnog poremećaja koji u svom sastavu ima i depresiju. Znači, raskid veze vrlo često vodi u depresiju, ali nekako kada je to... To dođe, prođe, mislim. To su neke stvari koje svi mi imamo loše dane. I možemo da funkcionišemo i danas smo dobro, sutra smo loše, nekoliko dana smo opet dobro, loše. Međutim, kada u kontinuitetu ta osjećanja loša traju, pa tu bude mesec, pa 2, pa je sve teže i teže, pa ljudi onda nekad imaju ideju da su izgubili svoje emocije, da čak preispituju da li oni vole svoje ukućane i tako dalje. Ta osjećanja ih jako plaše, a ona u stvari nisu realna. Ona su ponovo posledica, znači, depresije, koja ponovo jeste posledica narušavanja neke homeostaze u mozgu i tamo nekih poremećaja u nekim transmiterskim sistemima i u nekoj hemiji i sa lečenjem to, znači, može biti bolje. Sad, vrlo često, znači, ove naše kliničke slike mogu biti komplikovane i nekim elementima u strukturi ličnosti, kada prosto mi moramo nekad tu da uz pomoći psihoterapije reagujemo i da nekako ljudima pomognemo da neke stvari vide koje oni inače ne vide, jer svi smo mi subjektivni. I nekako u našoj terapiji, kada je i farmakoterapija i psihoterapija, mi prosto pomažemo ljudima da vide onaj deo sebe koji im pravi problem, a kog u stvari nisu svesni, da nekako im dovedemo tu ispred očiju taj deo njih i da pokušamo da nešto uradimo da to bude bolje i da se popravi. Dobro, sad ste negde definisali onako teoretski šta su to anksiozni poremećaji, šta je to depresija i tako dalje i tako dalje. Ja bih volio sad da nam kažete neke primere i neke situacije gde ljudi koji možda i imaju taj poremećaj, a koji možda ovo gledaju, a nisu ni svesni da ga imaju, da možda kroz taj neki vaš primer i kroz tu neku situaciju to prepoznaju i da reaguju na vreme, jer je
iz mog ličnog iskustva jako bitno da se obrate za pomoć na vreme iz prostog razloga što se ranije obrati čovjek za pomoć, to brže reši problem koji ima. Apsolutno se slažem sa tobom da je nekako važno vreme javljanja stručnjaku, jer prosto što je više vremena prošlo, lečenje je dugotrajnije i teže na neki način. Sad, anksioznih poremećaja imamo mnogo različitih vrsta, čak i neke stvari koje ljudi ne bi nikad svrstali u anksiozne poremećaje, niti povezali sa strahom, prosto spadaju u anksiozne poremećaje. Znači, imamo jednu grupu poremećaja gde spada panični poremećaj, znači to su napadi panike. To sam ja. Koje... Da, ja sam imao taj poremećaj, da, sa napadima panike. Onda je možda bolje da ti ispričaš kako to izgleda. Pa ja ne znam, ja to ne umem da opišem. Mene su često ljudi pitali kao, a dobro, kao šta ti se to dešava, ajde ne glupiraj se, šta ti i to sve. Ja kažem, ljudi, znači, prvo ja vam pričam, vi mi ne verujete. Drugo, ja ne znam kako to da vam objasnim. Kad meni se desilo jednom, jer sam ja mislio da mi nešto nije u redu sa srcem, kao što ste malo pre napomenuli, često odemo kod nekog drugog lekara misleći da je to problem. I nosio sam holter EKG-a, odnosno puls i sve pritisak. I meni se desilo da u toku vožnje automobila bez ikakvog razloga holter zabeležio puls od 170. Znači to je puls, vi ćete to bolje da kažete, kao da sam trčao sprint u punoj snazi ne znam koliko metara. A vi sedite u kolima i vozite i celi treperite, a srce hoće da iskoči. I imate ideju da ćete da dobijete ili infarkt vi imate ideju da umirete. Nemate nikakvu drugu ideju. Znači vi mislite gotovo je, znači samo je pitanje da li ćete da završite u banderi, u drvetu ili u jarku pored puta. Znači to je sigurno Ali obzirom da si prošao sva ta iskustva, onda znaš da se apsolutno nikad ništa od toga neće dogoditi, što je naravno vrlo teško u momentu napada da poveruješ, da to naravno, nekako prizoveš, jer za tebe svaki taj napad znači prosto da ti umireš i da Tako je. Pozdravljaš. Emocije su izuzetno jake i mislim da ne postoji... Sam osjećaj je užasan. Tako je. Da ne postoji intenzivniji osjećaj loš, negativan, koji možemo da osetimo, a da je potpuno iracionalan, znači da se javlja dok neko sedi i gleda televiziju ili dok vozi kola. I to su najčešće situacije. Zbog toga, zašto mi verujemo, znači postoje tu brojne teorije, psihološke, psihoanalitičke, kognitivno-behavioralne, filozofske, ovakve, onakve, ali nekako prosto postoji i ta osnovna medicinska priča i taj neki medicinski model o različitim dešavanjima u centralnom nervnom sistemu kada iz čista mira se prosto uznemire, da tako kažem, te ćelije, produkuju neke stvari i dolazi do napada. Nikome se nikada ništa neće desiti od toga što misli u tom trenutku, a svi u tom trenutku misle da će da polude, da će da dobiju infarkt, da će da se onesveste ili naravno da umru i to je strašno neprijatno. Ono što je još neprijatnije, ne postoji kontrola, da prosto se to na neki način zaustavi, spreči i što znači nemamo kontrolu i što ne znamo kada će ponovo da se dogodi. Osjećaj je toliko intenzivan da čak imamo neku vrstu male, da kažem tako, mini traume od ponovnog javljanja i kasnije svi žive u traumi da će se to ponovo javiti, a ne znaju kada, žele to da izbegnu. Kao posljedica toga često se dešava da ljudi sa panikom ne izlaze iz kuće, ne idu ulicom, zato što ne idu prevozom. Vrlo često ljudi povežu to prvo dobijanje napada sa mestom na kom su dobili, što naravno nema nikakve veze, i onda naravno izbegavaju to mesta, da li je to gradski prevoz, da li je to ulica. U mojoj karijeri, znači nekoliko puta sam imala ljude koji zbog najobičnije panike, jer u našem prosto nekoj gradaciji panika nije mentalna bolest. Znači postoje mnogo teže bolesti i mnogo teža stanja, ali znači sam imala ljude koji po nekoliko godina nisu izašli iz kuće zbog panike, a nisu potražili ni stručnu pomoć. Znači to
veći neki period koji sam ja imala jeste jedan naš sugrađanin koji 11 godina nije napustio stan. Na kraju je mislio da pošto je bolest tako napredovala pa su se simptomi umnožavali, pa je onda na kraju mislio da će da dobije taj infarkt koji nikada nije dobio, mislim jer je imao samo napade panike, iako hoda, tako da je redukovao čak i kretanje po kući i naravno kada je došlo do njegovog lečenja, on se potpuno izlečio i potpuno normalno nastavio da funkcioniše. Naravno, izgubio je 10 godina svog života u ovome. Znači, to bi bile neke panike. Sad, jedan također čest anksiozni poremećaj, generalizovani anksiozni poremećaj, to je poremećaj kog karakteriše stalna strepnja i stalna briga. To su oni ljudi koji se stalno pitaju šta ću, kako ću, šta će biti, kako će biti, što možemo da prepoznamo nekako među našim ukućanima, komšijama, prijateljima, ima ih dosta. Majkama. Tako je, ima ih mnogo. To su one stvari kada prosto i brojne postoje anegdote na tu vrstu poremećaja, tipa šta majka misli, šta supruga misli i tako dalje, ali to su, znači, ako uzmemo majke, to je onaj poremećaj kada majka pošalje dete u samoposlugu da nešto kupi, dete se ne vraća u nekom periodu koji je mama zamislila i ona odmah misli da je dete ili neko oteo ili su ga udarila kola. Ništa pametno, a dete je možda srelo svog vršnjaka, možda je bio red na kasi, možda je išlo nekim obilaznim putem, videlo neku kucu, macu, poigralo se i tako dalje. Znači, to je taj poremećaj koji stvarno pravi dosta problema u smislu samo kvaliteta života. Jer ti... Da, to užasno narušava kvalitet života, zato što ja iz mog ličnog iskustva mogu da kažem, užasno narušava kvalitet života i tek kad kreneš da radiš na tome i kad se malo izbaviš iz... Pošto to je onaj začarani krug, ovo malo to što ste rekli, znači prvi put kad doživite paniku, vi sledeći svaki put vi ne znate kad će to biti i onda se vi plašite od samog napada i onda je to neki začarani krug od koga čovjek mora se otrgne u nekom momentu, uz pomoć naravno stručnog lica, jer teško ko da može to sam da iskontroliš, jer to nije tako naivno kao što ljudi misle. To je s jedne strane i kvalitet života je katastrofa. Znači vi neke ozbiljne odluke životne donosite u takvom stanju i one budu potpuno pogrešne. Imamo mnogo klijenata koji su napustili posao, odustali od studiranja nakon preseljenja u neko veće mesto ili u inostranstvo, jer je to bila njihova želja, potreba za poslom. Zbog anksioznih poremećaja su se vraćali. Znači, ja bih se malo vratila i na ovaj generalizovani anksiozni poremećaj koji jako na neki način ruši kvalitet života jedne porodice, jer vi ako imate jednog oca ili jednu majku koja stalno tako brine nad detetom, oni stalno šalju poruku svojoj deci da je svet opasno mesto i da je život opasan. I naravno da će i deca da negde dobiju takvu poruku. To je zapravo prelazna bolest u tom slučaju. Pa na neki način. Realno. Dobro, imamo tu i element dečije strukture ličnosti i tako dalje. To se ne zna. Ali s druge strane ta deca znači trpe jednu ozbiljnu kontrolu, prosto na neki način i njima je ograničeno kretanje. Pazi, nemoj ovo, pazi, nemoj ono. Od svega je pazi i stalno neko pazi i stalno desit će ti se nešto loše. Tako da ta deca, ukoliko su neke hipersenzibilne strukture, sklone prosto ovoj vrsti razmišljanja, oni će da prihvate to i da počnu da žive opet jedan takav život, da u nekom periodu ne smeju da izlaze kad treba da izlaze, ne smeju da se druže kad treba da se druže i tako dalje. Na drugoj strani, pored ovog poremećaja imamo brojne fobije koje takođe narušavaju ljudima kvalitet života. U anksiozne poremećaje. Tako je, znači imamo da kažemo jednu od dosta čestih fobija, ali se ona
ne leči, često se ne prepoznaje kao takva, nego se prepoznaje kao ja padam u nesvest kad mi vade krv. I kao tako i moji roditelji, tako i moja baka i tako dalje. Međutim, ta fobija takođe, koliko god izgledala banalno, u današnje vreme komplikuje život. Zato što ako imamo jednu mladu ženu koja ima fobiju od vađenja krvi, fobiju od igle, rane i takvih stvari, ta mlada žena neretko odlaže da ostane u drugom stanju, znači odlaže trudnoću jer zna da je u trudnoći sve to čeka, ona to ne može da podnese i samim tim izbegava, tako da imamo dosta klijentkinja koje se sada u današnje vreme javljaju zbog toga. S druge strane, prosto ljudi odlažu razne medicinske intervencije koje su neophodne, dolaze u jedno zapušteno stanje somatskih nekih, odnosno telesnih bolesti, jer zbog ovog straha ne smeju da idu kod lekara i onda odu ili kad je kasno ili kad je već stanje zapušteno. Onda imamo fobije od aviona, fobije od liftova, razne brojne fobije koje isto narušavaju kvalitet, fobije od insekata. Znači imamo danas neke mlade ljude koji su dobili neke jako dobre poslove, jako se dobro osjećaju u tome. U nekom trenutku potreba posla je da on putuje mnogo, to su destinacije na koje se ne može ići samo kolima, često daju otkaz. Znači to prosto ne treba da se dešava. Mi u našem centru prosto imamo specifične terapije koje su u skladu sa današnjim vremenom, mislim na virtualnu terapiju, odnosno virtualnu psihoterapiju VR, gde se prosto ljudi izlažu takvim situacijama na jedan specifičan, modern način leče i mogu da funkcionišu onako kako treba. Fobija od insekata, na primjer, vi svi mislimo da je to banalna stvar. Za mene recimo jeste, ali znam da ima ljudi koji kad vide mrava, znači više su bubašvabe i pauci, pa šta god, komarci. Znači pakao. Znači imamo ljude koji prosto tokom leta ne idu u prirodu, znači strašno. Izbegavaju društvo, da uzmemo sad mlade ljude, leto, roštilje, odlaske na reke i tako dalje. Znači mlada osoba koja ima ovu vrstu fobije ne ide na reku, izbegava sa 1001, ja ne mogu tamo, bit će vrućina, bit će ovako, bit će onako. Razni su tu izgovori, a u stvari iza toga je fobija od insekata. Ljude koji naravno ne idu u vikendice gde ima više insekata, ne idu u prosto neka sela. Kada su u gradu, znači imala sam mnogo slučajeva gde je strah od bubašvabe takav i sad kao nema veze šta bubašvaba, ali osoba koja ima fobiju od bubašvabe doživljava tu bubašvabu kao da je u kuću ušao slon ili neka ozbiljna životinja i imaju takvu vrstu straha do te mere da oni, na primjer, ako vide bubašvabu popodne, ne prespavaju celu tu noć, sede na ovakvoj stolici sa nogama podignutim gore dok ne prođe neko dovoljno vreme, a plus da ne kažem da kupuju mnogo raznih vrsta koje kakvih insekticida, tu postoji neka opasnost i da se sa tim pretera, često neće da žive sami, da bi uvek bio neko tu ko hoće da počisti tu bubašvabu. Tako da su to stvari koje baš komplikuju život, a da toga nismo ni svesni. Da, ali ja se izvinjam, morat ću samo da vas prekinem zbog jedne stvari, a to je ono gde ste pomenuli gde recimo ljudi, to jest roditelji koji imaju anksiozni poremećaj, koji utiču tako na svoje dete, zapravo oni to dete u nekom, kako da kažem... Kao da ga malo invalidiziraju. Pa da, oni ga zapravo tu negde sputavaju, tu mu ubijaju neku kreativnost i svašta nešto što dete treba da radi. Apsolutno se slažem sa tobom i to nisu retke situacije u praksi kada prosto, ako su to mladi ljudi 20 do 25 godina, pa često su i roditelji uključeni u terapije, kada mi prosto vidimo da roditelj ima problem i da lečenje deteta neće biti uspešno sve dok roditelj takođe ne počne. Da, to je strašno, to je realno strašno. Da se leči i mi onda prosto to u našem centru tako radimo, da prosto mora da se sve, ništa nam ne znači ako prosto nekako pomognemo detetu, a ostane roditelj koji će i dalje da ga nekako podsjeća, da ga retraumatizira, da traži od njega da radi nekakve stvari. S druge strane,
znaš, to su one često momenti kada roditelji iz tog svog straha do te mere nekako vezuju dete za sebe, ne daju mu da izlazi, ne daju mu da se druži, imaju takve neke zahteve, ponašaju se tako strogo jer su sami u strahu, što naravno traumatizira dete se ne druži, dete ne izlazi. Onda kada to dete napuni 25 godina, onda krene sve. Ti roditelji pitaju kao što se sada ne udaješ. A pri tome zaboravljaju šta je bilo do tada i prosto nekako, a ta deca već su naučena i onda oni prosto jako teško iz tog začaranog kruga izlaze. Da, ali to sam primetio da dosta često ljudi uzmu i pozivaju se kao jao i danas je toliki stres, zbog toga sve to tako i postoji između ostalog. I onda se ja vratim negde na 50-60 godina unazad gde su ljudi bili u ratu, gde su slali svoju maloletnu decu da menjaju kilo soli, to jest jedno pile za kilo soli, pa je li ima većeg stresa od toga da ne može da nahrani dete. I niko od tih ljudi tada u tom vremenu nije to tako doživljavao kao mi danas. To je s jedne strane, a s druge strane interesuje me zašto mi danas, da kažem, smo možda podložni da oboljevamo od tih poremećaja anksioznosti i depresije u odnosu na te ljude koji su živjeli u nekom tom periodu koji je bio po mom nekom mišljenju neuporedivo stresniji od ovog danas. Ako pričamo recimo Drugi svjetski rat ili i ovi posljednji ratovi, znači ljudi su svašta tu nešto doživljavali strašno. Prvo, to moramo da razgraničimo te neke stvari, znači svi ljudi koji imaju anksiozni poremećaj imaju haos u sebi, znači problem je unutar nas, a ako je napolju haos, njima je dobro, jer se oni moraju usmeriti da prosto na ono što je nekako evolutivna naša osobina, a to je preživljavanje. Za vreme Drugog svjetskog rata i za vreme tih velikih katastrofa ljudi prosto ne mogu da se usmere na to što je unutar njih, već moraju da rešavaju neke takve probleme koji su spoljni, koji su objektivni i tu znači kad imamo objektivni problem, tu nemamo anksioznost i anksiozne poremeće sa jedne strane. Sa druge strane, tvoje pitanje je jako dobro vezano za stres, znači tu moramo prvo malo da se vratimo da definišemo šta je u stvari stres. Da. Stres je... Danas je sve nešto, čini mi se, stres. Zato što ima mnogo ljudi koji ta reč prvo znači svašta i koristi se svakodnevno i bez upotrebe stvarnog značenja njenog. U stvari šta je stres? Stres je jedna uniformna reakcija individualna organizma na spoljne okolnosti. Sad, pošto je to uniformna reakcija našeg organizma, koja naravno... Možemo na srpski jezik sad. Sad ćemo na srpski. Da se vratimo. Sad ćemo na srpski. To je prosto reakcija koju mi imamo u nekoj situaciji koja nas uplaši. Da. Koja će to biti situacija, mi to ne znamo. Znači, situacije su brojne i prosto šta je za mene stres, nije za tebe stres ili obrnuto, možda imamo neke iste, a možda i nemamo, ali u principu stres je individualna reakcija. Ja se sećam, znači imam mnogo pacijenata koji su proživeli mnoge katastrofe i to im prosto nije bio stres, ozbiljne katastrofe, znači ljude koji su preživali razne terorističke napade, silovanja, znači svašta im se nekako dešavalo i nisu razvili nikakav anksiozni poremećaj, niti poremećaj koji u vezi sa stresom, jer prosto njihovi mehanizmi odbrane su u tom trenutku odradili ono što je trebalo, to njima nije stresno. A onda im se dogodi neka potpuno banalna situacija koja tipa blago podrhtavanje tokom avionskog leta i prosto neka takva situacija. Stres, da? I to njima može biti ozbiljan stres da posle više ne ulaze u avion i razvije opet fobiju od aviona koja se takođe uspešno leči. Ja neću zaboraviti, volim da ispričam tu priču jer nekako mi je bila i draga i na neki način odslikava ovu priču i ovo o čemu mi sada razgovaramo. Sećam se jednog deke koji je imao 80 i nešto godina, koji je živeo sam ovde u Beogradu u jednoj kućici sa dvorištem
koji je došao kod mene posle nekoliko meseci zaista ozbiljnog depresivnog stanja i duboke depresije u kojoj se on našao. Živeo je sam, znači bio je udovac, imao je decu sa kojima imao sjajne odnose, bio je penzioner, znači ovako iz naše perspektive običnih ljudi gledano, potpuno sređen, situiran, bez mnogo razloga za depresiju. On je upao u ozbiljnu depresiju, došao je, nekoga je posavetovao, došao je da započne lečenje. Ja sam sa njim razgovarala i utvrdila sam da je deka, pošto je naravno u tim godinama kada se teže noću spava, kada je lak san, kada se oni nekako prosto bude, imao neku mačku u dvorištu koju je hranio, koja se omacila i tu je bilo mnogo mačića koji su u tom periodu jako mjaukali i svake noći njega budili i to je trajalo da on već više nekako bio umoran tokom dana, neispavan iz objektivnih razloga, umoran i jedne noći je prosto to mjaukanje bilo toliko veliko i njega je toliko potreslo da je on ustao iz kreveta, do tada ništa nije preduzimao, došao do svog prozora, uzeo grumen zemlje iz saksije koja je bila na prozoru i bacio kroz prozor samo da bi kao tom bukom koju bi izazvao da bi on rasterao te mačiće i mačići su pobegli, on se vratio i legao da spava, nije bilo mjaukanja. Ujutru kad je ustao, on je izašao u dvorište i video je jedno mače da je preminulo i on je mislio da ga je on ubio. Tako je, da ga je on ubio i to je njemu bilo nepodnošljivo. Naravno na to je išla kao i kod svake depresivne reakcije, znači tuga, neraspoloženje, prosto nije bilo realno, on nije mogao sa tim grumenom zemlje da ubije mače, ali prosto je on to tako tada doživeo, griža savesti, ideja krivice i tako dalje i to je njega uvelo u jednu depresivnu epizodu i to je njemu bio veliki stres, a kažem preživeo je mnogo toga u svom životu. Mogu zamisliti. I na neki način je zbog toga došao. To je za njega bio stres. Kao što će za nekoga biti stres ako prosto ga neko na ulici na neki način opljačka ili tako nešto, a za nekoga ozbiljna bolest člana porodice ili njegova neće biti stres. Tako da to je individualno, ali ako se posle stresa jave neki simptomi, neophodno je potražiti pomoć i lečiti se, mislim to mi zovemo posttraumatski stresni poremećaj koji se takođe leče. Teo sam isto, doktorka, da vas pitam, da li postoje neke određene vrste ličnosti, odnosno tipovi ličnosti koji su podložni anksioznim poremećajima u odnosu na neke druge tipove ličnosti koji to nisu zapravo? Da li tu postoji neka razlika? Pa postoji jedna grupa crta ličnosti koje kada ljudi imaju su na neki način podložni, mi ih često i zovemo nekako anksiozni tip ličnosti, gde kada ljudi imaju nekim stresnim i frustrativnim za njih situacijama, oni će reagovati anksioznim simptomima i nekim anksioznim poremećajem. Međutim, ta neka tipologija ličnosti i povezivanje tipa ličnosti sa nekim određenim poremećajima je nekako više kod nas anegdotska, jer se dokazalo da to baš ne može tako striktno, jer koliko ima tipova ličnosti u smislu jako mnogo, kao i sam izgled ljudi i tako dalje, ali postoje prosto... A to su zapravo, tip ličnosti su zapravo skup nekih obrazaca ponašanja. Postoje ti neki obrazci ponašanja koji su negativni, odnosno u stvari koji su, ukoliko ih čovek ima, on je podložniji da upadne u te anksiozne... To bi bila neka stidljivost koja počinje još u dečijem dobu, znači razne vrste anksioznih ispoljavanja u dečijem dobu, razne vrste inhibicija, znači ljudi koji prosto razne vrste nesigurnosti i takve neke crte koje nas na neki način predisponiraju, odnosno kod svakog anksioznog pacijenta možemo videti neke od njih je jako puno, tako da to ne možemo napraviti baš neki pattern, ali isto tako postoje ljudi koji imaju neke potpuno druge crte, pa u nekim situacijama razviju anksiozni
Pa dobro, poremećaj. da, to je suviše komplikovano. Jeste, da bi mnogo sad mi mogli da definišemo to u 2 rečenice, odnosno da se objasni za ovo vreme. Jeste, ali svaka anksiozna osoba na neki način radi nešto pogrešno što nekako njoj ne pogoduje i usled toga dođe u situaciju da prosto se razviju ti simptomi, jer to ponašanje nekako često dugo traje i prosto na neki način anksiozni simptomi su i neko upozorenje da nešto treba menjati, što mi naravno pored medikamentozne terapije koja rešava simptome, kasnije znači uključujemo i psihoterapiju koja prosto nam pomaže da neke naše obrasce ponašanja koji su za nas štetni menjamo i da ih prosto promenimo da ne bismo stalno pravili iste greške. Pa, da, to sam ja malo čas isto rekao, ti lekovi koje dobijemo u startu su zapravo samo dobar polazna osnova da možemo da počnemo da radimo na sebi, a tu ljudi često upadnu u zamku jer se prilikom prve konzumacije tih lekova osjećaju mnogo bolje i onda oni misle su rešili problem, a zapravo nisu. Tako da, to je zapravo samo start i ne treba upasti u ja to pričam iz svog ličnog iskustva. Jeste, najbolje je taj integrativni pristup farmakoterapije i psihoterapije. Naravno, u nekom trenutku se dođe u situaciju da se izbaci jedno i drugo i da vi živite potpuno normalan život. I ja znam da recimo postoji 2 vrste izlečenja toga, ili da se potpuno odstrane svi simptomi ili prosto da se nauči da se normalno živi sa tim simptomima i da vidiš da to zapravo nije tako strašno kao što ti je u prvih mah izgledalo dok se nisi obratio za pomoć. Tako je, to jeste neka početna terapijska pozicija da prosto mi idemo u pravcu da ljudi prosto nauče da žive sa tim normalno, bez remećenja u funkciji, kao što žive sa glavoboljom ili ponekad sa zuboboljom, tu nema razlike. Sad samo ovaj deo, pošto nekako obuhvata više segmenata mentalnog ispoljavanja i tako dalje, onda tu malo treba da ih naučimo. Ima tu još jedna stvar koju sam pročitao negde skoro u nekoj knjizi, gde kaže da je neispunjeni potencijal se pretvara zapravo u bol, odnosno to je neka duševna bol. Samo da se vratimo i na to koliko ljudi zapravo sami sebe odvedu u anksioznost i u tu možda neku i blagu depresiju zbog toga što ne rade ono što bi voljeli da rade. Sad, ne možete vi malo da mi objasnite zbog čega je to tako i koji su uzroci neispunjavanja tih svojih potencijala i na kraju krajeva zbog čega oni onda ulaze u anksioznost, mislim, posledično tome. Taj neispunjeni potencijal koji se pretvara u duševnu bol, ja to razumem tako da prosto nešto što ne ispunimo, a zamislili smo da treba da ispunimo ili prosto smo naučeni da to treba tako da ispunimo, se pretvara u frustraciju, a svaka frustracija, odnosno frustriranost nekog našeg impulsa vodi ka nekim anksioznim simptomima, tako da taj duševni bol može biti stvarni bol u smislu nedostatka vazduha, pritiska u grudima, što je u stvari anksioznost, a može biti i neki mentalni bol koji proizvodi ta slika o sebi koju imamo, koja često nije realna i koja je nekako subjektivna, i zato sam i rekla da psihoterapija služi da mi nekako izvučemo iz pozadine neke naše loše osobine, neka naša loša ponašanja na koja možemo uticati jer mi ih stalno ponavljamo da bi, na primjer, ispunili taj svoj nekakav potencijal, jer mi smo svi subjektivni i sebe vidimo iz svoje perspektive i tako sebe vidimo potpuno drugačije nego kako nas drugi vide. Neko lepše, neko ružnije. Tako je, slažem se, apsolutno. Ali prosto u ovoj nekoj priči nekada mi možemo da budemo lenji i da imamo ideju da stvari prosto treba da nam padnu sa neba, da će neko drugi da uradi umesto nas i to se ne dešava, mi smo zamislili da to treba da se dešava i to nas onda
frustrira. Kako se leči lenjost, nedostatak inicijative? To je li ima leka za to? Pa kroz psihoterapiju. Ne, ovako apsolutno. da popijem jedan lek i da rešim to. To je divan nekako šlagvort koji si mi dao. Čarobni štapić ne postoji. To Srbi posebno mnogo vole, ali čarobni štapić u ovom našem lečenju kao i nigde ne postoji. Moramo da se potrudimo. Često se dešava da ljudi neće da se potrude, pa su im onda stalno neki drugi ljudi krivi, drugi ljudi su im uradili ovo ili ono, a sebe neće da vide. Drugi ljudi su bili loši, a oni nekako u tom smislu ne vide sebe. Mi pokušavamo nekako da naučimo ljude da pogledaju u sebe i da pođu od sebe i da vide prvo šta oni mogu da urade, ali opet ne da pođu od sebe da zamisle da tako kako bi oni, da bi tako i drugi ljudi, to je nekako pogrešno, ali da prosto vide šta oni u nekoj situaciji treba da urade i da negde u tom smislu rade. Ne, ja mislim da ovde se neću složiti s vama. Recimo ja kad idem ulicom i kad vidim izmete od pasa i svega ostalog, ja mislim da su to direktno iz vrha vlasti došli i to tu ostavili. Ja mislim da su oni krivi za to. Mislim da narod apsolutno nije kriv. Mislim da se ne lažemo. Mislim, ko bi drugi došao, mislim, što će običan čovjek da ostavi govno od psa na ulici? Realno. Da, ali sad sam se ja malo našalio, ali to je zapravo najveći problem, zato što ljudi generalno uzmu i kao svi su im nešto drugi krivi. Tako je. I za sve imaju izgovor da im je neko drugi kriv, da li je ova vlast ili ona vlast, i zato ovde ja ne pričam o politici, nego pričam o ljudima, da treba da rade na sebi, a ne da rade, i zato sam i vas pozvao. Znači treba da rade na sebi i da svako od nas ako postane bolji čovek i bolja osoba, svima će nam biti bolja, a neće nam biti bolje tako što ćemo da čekati da padne sa neba i da kritikujemo kako nam je ovaj kriv. Ili da nam vlast počisti dvorište, ili da nam vlast počisti stan, ili već da uradi neke stvari. Svako treba da radi svoj posao, oni nek rade svoje, a mi treba da radimo svoje. I svako treba da radi ono što nekako najbolje zna i da se u to uloži i investira, i sve što nekako uradimo za sebe, pa neka bude i teško i da se malo pomučimo, ali će se to nekako u nekom trenutku vratiti. Da, slažem se. To je zapravo jedna od stvari koju hoću i da prenesem ljudima, da ne padaju stvari sa neba i mora čovjek da, što se kaže, zagreje stolicu, da ima prioritete, nažulja dupe i kako već. Da prosto uloži veliki trud i rad, šta god da se radi, znači apsolutno, i rezultati će tu doći i onda nećemo morati da budemo frustrirani, jer ćemo prosto znati da mi nismo nešto uradili i da mi nismo nešto preduzeli, a trebalo je, i da smo tu nekako imali lošu reakciju i nećemo biti frustrirani, nećemo imati anksiozne smetnje. Tako je, ovaj moj gost prethodne emisije, on voli to da kaže, da čovjek treba da preuzme odgovornost za svoj život, i to je to, nekako to u jednoj rečenici, ako može da se definiše tako, to je to. Da preuzme odgovornost i nekako ovde generalno u Srbiji je vrlo česta situacija da nekako ljudi stalno traže svoja prava i zalažu se. Ali imaju obaveze. Tako je, a na taj deo obaveza oni Da, to znam za prava, a obaveze ne. To se zaboravlja. Sad, ako mislimo na obaveze više nego na prava, mislim da će nam nekako svima biti bolje. Apsolutno se slažem s vama. Sad hoću da pričam malo o tome zašto ste vi psihijatri toliko opasni. Ali malo, dali ste mi zapravo uvod kad ste pomenuli Srbiju, ali nije to, ja mislim, samo problem ovde Srbije, nego čitavog ovog našeg regiona i negde sam shvatio da kad se kaže bio sam kod psihijatra, svi to nešto kriju kao zmija noge, a zapravo to nije ništa strašno, niti ništa loše. To je prva stvar. A druga stvar, ono što sam primetio isto je da, recimo, ako u nekom razgovoru kažeš ja sam bio na psihoterapiji, radim na tome, imam problem vezan, ne znam, za ovo ili za ono, nije ni bitno, nekako ljudi malo pa se i oni otvore, pa i oni kažu pa i ja sam bio, i onda shvatiš da u tom okruženju postoji toliko ljudi koji su bili
kod psihijatra, psihoterapeuta, psihologa, čega god, i koji zapravo isto imaju neke probleme kao što ih imaš i ti, ali zbog toga što svi ćute o tome i zbog toga što svi to nekako kriju, ti se osjećaš kao da si ti nešto lud, da si usamljen u celom tom ludilu i kako si samo nešto s tobom nije u redu, a zapravo to je sasvim jedna normalna stvar, odnosno, mislim, normalna stvar. Normalno je da se takve stvari dešavaju i zato postoje i vi koji nam pomažete da prevazićemo takve stvari i sve to. Sad, mene interesuje zašto, odakle ta ideja, zašto je tabu tema pričati bio sam kod psihijatra ili bio sam na psihoterapiji. Zbog čega je to tako? Pa to je jedna jako složena i kompleksna priča. Ona je složena i kompleksna i postoji čak i u zapadnim zemljama, ali je nekako opet mnogo bolja situacija. Znamo da svi nekako, posebno u Americi, se time hvale. A dobro, ni to mi nije u redu. Mislim, treba biti nekako, imati tu meru, ne treba pričati na sva usta, ja imam svog psihijatra, to nije moda pre svega, a s druge strane ne treba ni kriti ako stvarno imaš problem, jer taj neko preko puta tebe možda ima isti problem i možda ta tvoja reč njega ohrabri da i on ode da rešava taj svoj problem onako kako treba da rešava. Potpuno se slažem, mislim da je to malo i istorijska slojevitost, odnosno ako se vratimo malo unazad, prosto način lečenja psihijatrijskih bolesnika je bio takav da je bio zastrašujući, znači najpre ljude sa mentalnim bolestima su u starom veku proglašavali đavolima, vešticama i tako dalje, pa su ih u skladu sa tim i lečili, odnosno ne lečili, proterivali i pravili razne loše stvari. Imamo znači ceo mračni srednji vek i tako dalje. Posle toga su ljudi sa mentalnim bolestima opet bili zatvarani, skrivani, to je bila sramota, negde to išlo sa tim nekim primitivnijim društvima. Razvojem nauke se te stvari malo menjaju, ali prosto još uvek izgleda ovde nije istorijski trenutak dovoljno sazreo da se psihijatrija izjednači sa svim drugim granama. Mada u srpskom narodu malo ima tog narcizma, možda niste upoznati toliko, ali ljudi često znaju da kriju i da su bolesni od nekih drugih bolesti. Ne, to znam, apsolutno. Tako da u sklopu te priče onda se i ovo krije, ali s druge strane psihijatrija je tabu, jer ja mislim da dosta je bilo i u ovom komunističkom vremenu raznih političkih neprijatelja i protivnika koji su zatvarani u psihijatrijske ustanove, tako da i tu možemo tražiti nekakve korenove svega ovoga. Vrlo je interesantno, ali većina psihijatrijskih odeljenja u opštim bolnicama je negde tamo na kraju, negde tamo u nekom dvorištu da se ne vidi. Neretko čak je i izmeštena, znači vi imate opštu bolnicu koja je, na primjer, u manjim ovim gradovima negde u gradu, a odeljenje psihijatrije je tamo negde u nekim barakama, što opet naravno nekako govori o svemu tome. Vrlo često i drugi doktori kao nekako obični ljudi znaju da omalovažavaju rad psihijatara prosto nekako iz nekog neznanja, a ja negde mislim da prosto rad jednog hirurga i rad jednog psihijatra su potpuno isti. Ako uzmemo kao neki kontinuum raznih grana u medicini, to su samo dva ekstrema. Kada se napravi krug, oni se susretnu, a u stvari prosto i zemlja je okrugla. Ne znam, imaju ovi što kažu da je ravna. Znate za to? Da, čula sam. Ali ja sam dokazao u prvoj emisiji da nije. U stvari ja vodim 1-0. Ne, ja vodim 1-0. Dokazao sam u prvoj emisiji da i na južnom polu bude 24 sata dan. Tako da pada njihova teorija. Padaju te teorije, dobro. A ne, dobro, ja se sad volim malo da se našalim i oko tih nekih ozbiljnih stvari, prosto ne trebamo biti uvek uštogljeni i sve ostalo i trebamo malo biti slobodniji i otvorenije guma za sve. Znači,
Ok, ja ne kažem, možda neki ljudi... Psihijatrija je apstraktna, ljudi je tako doživljavaju, a u stvari psihijatrija je... Vrlo egzaktna. Da. Kao i sve druge grane medicine, kao i sve druge naučne discipline, prosto ima svoje načine i ja se potpuno slažem sa tobom kada bi ljudi više pričali o tome, mnogi ljudi bi se ohrabrili da potraže pomoć. S druge strane, pričalo bi se o samim ovim simptomima, a ne bi se tumačili kao da su to problemi u ponašanju, da su to neki bezobrazni ljudi, nekad iza nečega što se u običnom svetu krsti kao bezobrazluk. Meni se to dešavalo. Ali postoje nekako, ja mislim, i drastičniji, pošto si rekao da je to panika, ali postoje neki drastičniji primjeri nekih poremećaja gde prosto se ponašanje tumači kao bezobrazluk, čak ljudi sledi i kazna i tako dalje, što u stvari nije nikakav bezobrazluk, nego je prosto bolest koja treba da se leči i koju ima leka. Da. I to je nešto što je jako važno kad bi se više o tome pričalo. S druge strane, subjektivnost naših drugara i prijatelja sa kojima delimo ove lakše stvari koje bi išle u okviru anksioznosti i ovih lakših oblika depresije, znači prijatelji i rođaci ne mogu da nam pomognu. Oni mogu da nas saslušaju, da plaču zajedno sa nama, ali to nije lekovito. Lekovito je ovo što stručni ljudi rade. Pa alkohol je lekovit, recimo ja kad sam poludepresijan, ja s alkoholom rešavam sve to. Vrlo naravno, često. Šalim se, ali teo sam da se osvrnem samo malo na to pitanje. Vrlo često ljudi alkoholom rešavaju ovaj problem, a time ulaze u još veći problem. Kada ga osveste, tu je već prošlo mnogo godina, oni su postali alkoholičari, tako da sada onda imaju dve bolesti, što je naravno teže za lečenje. Imaju znači anksioznost i imaju alkoholizam, sa nadom da nemaju i neke organske bolesti vezane za alkohol. Ja imam na osnovu nekog svog iskustva sam smislio temu gde ću jednom prilikom sam pričati na tu temu ovde, a tema je uz pomoć alkohola do zdravih navika. Da, ja pozdravljam tvoju temu, ali ti predlažem da pozoveš i nekog stručnjaka, jer u današnje vreme se vrlo propagira i ja se slažem sa tim pametno pijenje. Tako da pametno pijenje je okej, alkoholizam nikako nije okej. Naravno, poenta cele moje priče je zapravo... Ne bih da načinjem sad tu priču, ali poenta je zapravo... Da sačekamo emisiju. Da, sačekat ćemo sa nekim drugim gostom da pričam na tu temu, ali ima smisla ovo što ja pričam koliko god smešno zvučalo. Hteo sam samo da se vratim još malo na anksioznost i na sve to, gde sam negde davno još isto pročitao da danas ljudi oboljevaju od anksioznosti i od tih, da kažem, depresivnih stanja i sve to, zato što smo zatrpani ogromnom količinom informacija. Sada, koliko to zapravo stvarno, to je da li naš mozak ulazi u problem zbog nemogućnosti da procesuira sve te informacije, to je prva stvar, a druga stvar koliko je to zapravo i tačno. Pa ja nisam mnogo stručna u smislu, nisam baš toliko pratila, to je sada jedno ogromno polje uticaja novih tehnologija na naš mozak, na neurobiologiju i sve ostalo, ali je sigurno da su se pojavile nove bolesti u psihijatriji kao što su zavisnost od interneta, zavisnost od mobilnih telefona, razna ispoljavanja. Ja ovako primećujem dosta ometanja u koncentraciji kod mladih ljudi, što je isključivo vezano za upotrebu mobilnog telefona i za prosto nekako stalno podešavanje i premeštanje naše pažnje. Prosto mi ne možemo istovremeno da pratimo dve stvari. Ko to može zapravo ne može, nego samo to mnogo brzo radi, ali to brzo nas tera internet da radimo, jer vi u svakom trenutku
u svakom minutu morate da donosite neku novu odluku, a to je na koju ćete stranicu dalje i šta ćete tamo da kliknete i da pritisnete i tako dalje, i prosto mozak to procesuira kao da je to neki veliki zahtev, neka velika odluka, i dokle će tako, to ćemo da vidimo. Znači svaki klik je zapravo neka odluka, ali tako? Apsolutno. Pa da, i onda, pa to je zapravo donekle to, da. I često tu, znači, imamo problem mladih generacija koji su možda malo i razdražljivi i tako dalje. Nove tehnologije apsolutno podržavam, sve to je apsolutno korisno, bez toga više ne možemo, ali je stvar opet neke stare priče kako ih koristimo i koliko smo u svemu tome umereni. Mislim, da se razumemo, i čaša vina nije loša, ali 2 flaše onako. I ako to radimo svakodnevno. Da. Znači, zato kažem, svemu treba naći neku meru. Apsolutno. Mislim, da se razumemo, ima ljudi koji pričaju da su rešili neke anksiozne poremećaje na neke druge načine, o tome ću možda u nekoj drugoj emisiji da dovedem nekog drugog gosta. Ja opet kažem da pre svega treba da se obrate za stručnu pomoć, a sve to nešto što je sa strane, da to možda bude samo kao poštapalica da se dođe do ozdravljenja. Apsolutno se slažem sa tobom. Ako je to, ne znam, religija, ako je to sport, ako je to šta god neke druge ljude čini srećnim i pomogne im da izađu iz tog začaranog kruga, je super, ali ne možemo da kažemo da je to pravi način, jer mislim da to treba da bude vođeno od strane stručnog lica koji ima iskustvo u tome, kako bi to bilo urađeno od početka do kraja na ispravan način i kako bi zapravo ozdravljenje bilo zagarantovano. Ja se apsolutno slažem sa tobom, znači pomoć stručnjaka je neophodna, sve drugo je gubljenje vremena, posebno nadrilekarstvo i šarlatanstvo, ljudi su skloni vrlo da... Pa to je apropo ovog čarobnog štapića, zato što oni misle da je pop i ćao. A to im se tamo na neki način obećava. Naravno, svi naši klijenti koji su potražili tu pomoć, opet su došli na kraju kod nas, samo su izgubili vreme. Znači, nadrilekarstvo, šarlatanstvo nikako, stručna pomoć da, pomoćne metode apsolutno da li će to da budu i neke alternativne metode. Da, naravno. Apsolutno. Ali uz ovo stručno lečenje. Znači, prosto vrlo često ljudi piju razne napitke, tinkture i tako dalje, koji zaista ne mogu da im pomognu. Da, ne treba isključivati jedno od drugog. Ne treba... I naravno, kada se pomoć potraži, treba se prvo dobro raspitati, jer prosto većini ljudi to izgleda lako, misle da je to samo neka prazna priča. Mi smo učili ozbiljne škole, ja to moram da naglasim. Ma ne, čini mi se. I jako mnogo toga smo prošli da bismo se bavili ovim čime se bavimo. Znači, tu prvo imate medicinski fakultet koji traje, znamo svi, 6 godina, pa imamo godinu dana obaveznog staža, pa imamo 4 ili 5 godina specijalizacije, pa imamo znači 4 godine psihoterapije, znači to su sve praktično odvojene škole, tako da su to praktično maltene 3 fakulteta koja mi naravno uz sve ovo završavamo, i to prosto nekako ima svoje zašto i sve ostalo, a ne da neko ko ima, na primjer, schizofreniju, 5 godina odlazi na neke pomoći koje mu neće pomoći sigurno i na kraju dođe kod psihijatra, imamo izgubljeno vreme, imamo deteriorisanost koju je sama bolest napravila i plus kvalitet života i funkcionalnost. Ono što hoću da pričamo u nastavku ovog razgovora je da zapravo vi se bavite, naravno ima tu teških psihijatrijskih slučajeva, nažalost ima ovih nekih lakših poremećaja koje vi rešavate, ali tu postoji neka poslovna savjetovanja, mislim poslovna savjetovanja, to sam ja sad izmislio izraz, zapravo ne, nego ljudi koji imaju nekih konflikta na poslu, nekih problema koji njima izgledaju nerešivo i tako dalje i tako dalje. Da li oni mogu da dođu kod vas na neko savjetovanje stručno u
ili ako imaju problema u braku da dolaze na bračno savjetovalište, kako bi te neke stvari rešili i pre nego što se pojavi bilo kakav simptom i pre nego što se pojavi bilo kakav poremećaj, jer negde to smatram da je preventiva možda i najbolji lek svemu tome i zbog toga sam i hteo da razvijemo tabu temu apropo psihijatrije i apropo psihoterapeuta i svega ostalog, da ljudi prosto nekad i kad imaju neki banalan problem, a da ne znaju rešenje, treba da dođu i da se posavetuju sa stručnim licem. Ja se tu apsolutno sa tobom slažem, zato što mi prosto smo ljudi za dušu, odnosno za lečenje duše, ali da duša ne bi obolela, potrebno je da nekako često imamo neke preventivne radnje i tako dalje, tako da ako se takva vrsta nekog stresa, odnosno stresne situacije u koju mi uvek na isti način odreagujemo, ponavljam mnogo puta, to može dovesti i do nekog poremećaja. Zato je bolje delovati preventivno, odnosno u ovim situacijama koje si ti naveo, da prosto kad imamo neku dilemu, nekakav problem, odemo kod stručnog lica, podelimo tu dilemu, on nam pomogne, taj deo naše ličnosti koji mi ne vidimo nam dovede ispred očiju, mi vidimo, na pravi način dobijemo savet kako ćemo da rešimo tu situaciju i vrlo često budemo srećni i zadovoljni. Ranije se to mnogo delilo sa prijateljicama, drugaricama, drugarima, komšijama, ali su oni svi subjektivni i svi su emotivni. Absolutno. I svi gledaju iz svoje perspektive, što ne rešava nekako problem i nama ne pomaže i svi se, što bi mi rekli, stručno projektuju, ali u stvari stručno lice je tu da objektivno sagleda celu situaciju, da objektivno sagleda mesto te osobe u toj situaciji i da mu prosto da savet kako da na najbolji mogući način izađe iz te situacije. Nekada se to rešenje ovako na prvu loptu osobi čini da nije baš pravo, da nije adekvatno, ali kada ga nekako primeni i kad prođe vreme vidi da je to bilo baš pravo rešenje i da je to nešto što je on trebao da nekako primeni, uradi, što možda sam nikada ne bi smislio, jer na svaku situaciju postoji mnogo uglova gledanja. Apsolutno. A istina je negde između. Tako je. I zato smo nekako mi tu da posavetujemo ljude u svakoj situaciji koja je njima problematična, koliko god ona banalna se činila, ali svakom je nekako svoj problem najteži. Najveći. Apsolutno. Ne, ali ja ne kažem, ljudi trebaju da pričaju s prijateljima i trebaju da imaju taj društveno-socijalni život, ali i ti prijatelji prilikom savjetovanja ne treba da glume psihijatre. To je ono što bi ja volio da definišem nekako na taj način. Znači, oni treba da kažu ako imaju iskustva kako su možda oni rešili i da eventualno ako taj neki savjet od prijatelja i to ne može da se primeni na toj konkretan problem koji čovek ima, svakako da prijatelj treba svog prijatelja, ako mu je pravi prijatelj, da savjetuje i da ode da potraži stručno mišljenje. Jer to je zapravo nekako jedini pravi način da se pomogne. Apsolutno, jedini pravi način, zato što ovi svi drugi načini nekako nekada naravno dovedu do rešenja i u ovom sada delu našeg razgovora mi ne mislimo na neke svakodnevne brige i probleme. Pa ne, naravno, pa mislim sad svaki čovjek može od svečega da napravi najveći problem, a može i da pređe preko toga kao da se nije ni desilo. Tako je, ovde prosto mislim da prijatelju treba dati podršku, pružiti mu pomoć, biti uz njega, ali ga ako treba i odvesti kod stručnog lica i nekako potražiti pomoć na taj način. Što znači da vi u vašem centru pružate usluge savjetovanja za tako te neke, da kažem, probleme? Apsolutno. Mi znači u našem centru pokrivamo sve sfere psihijatrije i ove neke glavne psihoterapijske metode koje mi nekako poštujemo i sve poremećaje, sem naravno bolesti zavisnosti i psihoedukacija i savjetovanje su takođe
osnovna nekako polja delovanja koje mi primenjujemo. Jer znate, ako imate osobu koja boluje od demencije, osobi koja pruža negu, i tekako je potrebna pomoć, ali jer je to jedna vrlo teška situacija koja iscrpljuje, koja traje, koja emotivno iscrpljuje, koja onemogućava osobu da prosto živi svoj život, tako da je njima i tekako potrebna pomoć, i mi to zovemo pomoć pomagačima, tako da svakome ko brine o nekome iz nekog razloga, znači potrebna je pomoć da on ostane jak u toj situaciji i da reaguje onako kako je najadekvatnije za tu situaciju, ili prosto u nekim drugim situacijama. Nekada zaista samo psihoedukacija reši mnogo. Znači gde se prosto stvari postave onako kako treba. Treba da stoje. Jest. Tu, recimo, kad smo se već malo dotakli tih nekih poslovnih stvari i poslovanja i ljudi koji vode to jest hoće da izgrade karijeru i tako dalje, vrlo često dolazim i sam dolazim u problem sa tim, vezano je za motivaciju. Pričao sam o tome i sa mojim prethodnim gostima, vezano za motivaciju, vezano za neku disciplinu, vezano za neku istrajnost u tom nečemu što radimo, pošto danas ovi, kako Amerikanci to zovu, milenijalci, oni bi sve instant, pošto im je sve došlo instant, i oni bi sve preko noći. Negde ima na internetu, sam slušao jednog čoveka koji je to jako lepo objasnio, gde je rekao, kaže, došao je momak sa fakulteta, posle 6 meseci rada u toj nekoj firmi, kaže, nezadovoljan, potpuno depresivan, znači potpuno slomljen, i kaže, pita ga šef, kaže, šta je problem, kaže, pa ja nisam, kaže, ostavio nikakav utisak, nikakav uticaj, kao, i on mu kaže, čoveče, pa ti radiš 6 meseci. Ljudi rade po 10-20 godina ne bili ostavili neki utisak, tako da to je... Potpuno se slažem, i u poslednje vreme takvi mladi ljudi dolaze... To sam hteo da vas pitam, da li imate iskustva sa takvim ljudima? Apsolutno, i u praksi ih imamo, gde su još uvek na nekom stažu ili na praksi sa ozbiljnim anksioznim ili depresivnim problemima, jer nisu ostvarili to što misle da treba da ostvare sa 23, 24 godine u poslovnom smislu. A to su ozbiljne godine, ozbiljni problemi su u tom periodu. Ja se sećam, kad pogledam iz ove perspektive, recimo sa 23 godine sam imao takih problema u životu. Malo je falilo. Tako da im mi tu pomognemo prosto da nađu način da budu malo strpljiviji, da poređaju stvari onako kako treba, jer instant rešenja koja oni dobijaju misle da prosto je instant život. Da, instant život ne postoji. Upravo to, Instagram, sve, hoće Insta life, nema, ne postoji. Nema. A recite mi, je li ima nekih saveta vezano kad čovjek dođe u situaciju da ne znam, ostane bez motivacije, ostane bez nekog motiva, ostane bez... da istraje u tom nečemu što radi, što je jako bitno na kraju krajeva za uspeh poslovni, i da ne bi došlo do onih frustracija i onome svemu o čemu pričamo. Da li možete da mi kažete nešto kako to da se prevaziđe, ako možda se kaže ovako nekako ukratko, a ako ne, šta je savjet za te takve ljude, šta možemo, kako da... Pa gubitak motivacije jeste problem koji se javlja kod nekih ljudi, i prosto da li je tu već nekako depresija na vratima, jer gubitak motivacije, gubitak inicijative su nekako simptomi depresivnog poremećaja. Sad, bez toga imamo i gubitak motivacije, znači bez psihijatriziranja i psihijatrijskih poremećaja, takvim ljudima se može pomoći da prosto nekako nađu način da se opet napravi neka šira slika, da sagledaju sebe, svoje mesto, da se nekako nađe način, mi to prosto znamo na koji način to raditi, i da im se prosto nekako vrati motivacija, postave neki novi ciljevi u životu, neki novi motivi i sve ostalo. Sad, neki generalizovan savjet ne postoji, jer je ne, dobro, prosto... nisam ni mislio da ćete mi reći sad kao popi B6. Nekakva personalizovana medicina, i mi prosto nekako u tom smislu danas
težimo tom nekom individualnom pristupu što se tiče svake osobe, ali da opet nekako sagledamo i tu osobu u celini. Da. Dobro, ja bih sada sa ovom pričom nekako možda i da završim ovaj naš razgovor, zato što ne bi da otvaram neke nove teme, jer će te nove teme produžiti celu ovu emisiju koja ne znam ni sam koliko će u ovom trenutku da traje, a verovatno ne kratko. Svakako, ako kogod da je ovo poslušao, kogod da je ovo pogledao, voleo bih da se obrati za stručnu pomoć ukoliko ima potrebu za tim, nekad podeli to sa ljudima ukoliko ima potrebu, sa prijateljima naravno i drugarima ukoliko ima potrebu za tim i samo negde za kraj bih voleo od vas da čujem koliko otprilike mogu da traju te neke, kako bih rekao, ne da traju, nego sad ljudi obično se pitaju koliko to traje izlečenje, koliko traje ovo, koliko traje ono. Sad, ne možemo da generalizujemo, ja sam toga prilično svestan, ali dajte samo nam recite neki okvir da ljudi mogu čisto da pretpostavljaju da to nije nešto sada što će da traje ne znam nija koliko, u svakom slučaju je bolje nego da trpe to što ima da trpe. Znaš, ja uvek u svom radu kada mi se seanse to pitanje postavi, uvek pitam šta je izlečenje, šta se pod izlečenjem podrazumeva. Ili pod rešenjem problema, to nije merljivo baš, ali... Tako je, znači ako posmatramo izlečenje, a ja ga tako posmatram, znači vraćanje osobe u jedan normalan život, u normalnu funkcionalnost za njega, u normalan ritam, onda tu uz adekvatno lečenje se to mnogo brzo dešava. Znači, uz medikamentoznu terapiju, znači, osoba se osjeća bolje već posle nekoliko dana. Da. Sad, posle nekoliko nedelja, naravno to sad se zavisi od težine i dalje lečenje ili psihoterapija ne mogu baš da se nazovu lečenjem. Ili to, ako osoba pije lek, može da pije lek i 6 meseci i da živi normalno, za mene ona je izlečena. Ili mi nije to nekako isto kao osoba koja mora da pije hormon štitne žlezde doživotno. Da li je ona bolesna ili je zdrava? Pa ne, znate kako, to nisu lekovi, to su pomoćna sredstva. Tako. Da, to su pomoćne sredstva. Sad na internetu vrlo često može mnogo, moram da se na to osvrnem. Dobro ste se toga setili. Dao si mi šlagvrt sada, jako mnogo neistina, jako mnogo stvari koje su potpuno pogrešne, jako mnogo raznih stvari, posebno o lekovima, sve to nekako uopšte ne pije vodu, nije tako. Kada vi prosto uzimate lekove pod stručnim vođstvom, tu problema nema nikakvih. Sve druge predrasude, svakakva tumačenja dejstva lekova i tako dalje su pogrešna. Često se tumače neka dejstva lekova, to u stvari nisu dejstva lekova nego simptomi bolesti, ali ljudi to ne razlikuju, nego misle da je to od leka, jer mnogo ljudi ima strah od lekova i to je jedna posebna tema, ali to ćemo ostaviti možda za neku drugu emisiju ili neku drugu priliku ako je bude. Hvala ti što si me pozvao. Zahvaljujem se takođe svima koji budu slušali ovu emisiju. Ako neko izvuče neku korist, tim pre će ovaj naš današnji razgovor imati veći smisao. Da, ja sam siguran da sigurno ima dosta stvari koje ljudi treba da čuju. Ako ništa drugo, bar da čuju. I da malo razmisle o svemu tome i da se ponašaju u skladu sa tim kako su razmislili i do kojih zaključaka su došli. Pre svega, to jest na kraju, hvala vama što ste došli, što ste pristali, jer ja znam da ste prilično zauzeti i jedva smo zakazali ovaj intervju. Tako da, ali to mi govori samo da zapravo podržavate ovo što ja radim i zaista vam se zahvaljujem na tome. I za kraj ću samo da kažem da je meni jako žao što vi imate dosta posla, ali s druge strane
to je život, ali vi i pomožete drugim ljudima, tako da, mislim, i vi radite puno, bolje bi vam bilo da ste na nekoj plaži. Jeste, ali da bi došli do plaže moramo da radimo. Da, nego ja kažem... Hvala ti na ovome, jako me raduje ova neka edukativna uloga ove emisije i slažem se potpuno sa tobom da ovako neke ozbiljne teme treba da se približe ljudima i ništa nije strašno otići kod psihijatra, kod psihoterapeuta, to ne boli. Ako je ona strašna, onda je strašno. Evo, ovoliko je strašno. Tako. Ovoliko je strašno, kao ovaj razgovor koji ste slušali. Baš toliko je strašno, tako da nekako u tom smislu mislim da da, dobro, to je to. Hvala vam puno još jednom i vidimo se u nekoj sljedećoj emisiji. Hvala tebi, vidimo se.